Treba mi kao svetluceva glamurozna haljina za crveni tepih koja je uz to i ležerna, ali kao ipak umetnička i skroz provokativna. Da, ležerni šik pret-à-porter je veoma razgranat ove sezone. Kao nisam razumela ništa od toga, pa kao baš me briga za to. Trenutak, samo molim. Mislim da mi treba nova ličnost. U redu, imam kao ovaj opasan divlji izgled za vas, a to je skroz razigran spoj sa malim kao stvarčicama koje svetlucaju i čine da ekipa kaže wow, taj poni je opasan. To je kao baš ono što mi treba. Ova radnja je beznadežna, postara ništavila. Imate li nešto crno? A možeš li kao da oladiš na sekund? Brzo dođem. Nije kao da se jalavost kupovine može izlečiti crnom kožom i metalnim nitnama, ali one pomažu. Ta jakna me dopunjuje. Ovaj čaj je skoro kao mlak, jedva može da se pije. Ovaj čaj mora uvek da bude odgovarajuće temperature. Pobrinite se da se ovo ne ponovi. Wow, ta boja je kao skoro presvetla za vas. Crnilo ovog prsluka je kao odrez vaše duše. Ova bordura je u najmanju ruku oda nadahnuću kopitarskog rada. Sigurni ste da ste je dostojni? Ne znam šta je gore, to što ste prosuli čaj ili to što je još hladan. Ili radite kako treba, ili se vratite u šumu. Teško je naći dobre radnike danas. U redu, usporite malo narode. Dajem sve od sebe. Pa, Rarity je zauzeta važnom modnom revijom, a Fluttershy radi u radnji na Manhattanu, ali da bi uspela izigrava ponije različitih ličnosti i svi su zli. Kako si uspeo to da shvatiš, Spike? Nisam prvak zmajske pantomime zabadava. Ne mogu da zamislim da je Fluttershy zla prema svojim drugarima životinjama. To zvuči ozbiljno. Spike, reci svima da je vreme za povratak u Saddle Road. Ne bih ni pomislila da je moguće učiniti nešto tako tetkasto i još neuglednijim, ali uspeli ste. To je kao vrisak u prst.